Da, verdade, da, odlično me dođi, dođi, molim te ovde. Znaš šta, prvo što si sjajan čovjek. Drugo što ja se sećam kad sam išao u osnovnu školu, bile su dve moje drugarice. Hvala ti, ti. Jedna se zvala Ivona, druga se zvala Jelena i tad su bile moderne one čizmice, one plastične, crvene i plave. Ona jedna obula plavu, druga crvenu i tako su dolazile u školu. Ova tvoja ideja da danas staviš jednu žutu, jednu narandžastu petlu, to ne pristajanje na ovaj svet ovih dosadnih odraslih koji nemaju odgovor ni na jedno pitanje u životu. Od politike do života, pa kultura tu i tamo. Evo mi danas rekao ko uništio srpski film, danas pričamo o tome. A i da li je istina? Šta je taj znak tih petlji? Baba Radmila. Baba Radmila. A, ma da ti sad pričaš kao... Pa protiv uroka. A, to je kao Vuk iz onog filma, ko je kriv? Baba Radmila, protiv uroka moraš da nosiš ono čarape pa okreneš sve i tako da radiš te boje. Pa nema uroka kod nas, Bogdane. Mi smo dobri ljudi. Pa ne znam, baba je govorila da ima. De, mislim, kod nas, ovdje, kod nas. Ovdje nema, nego nosiš ih ono da ne do Bog te nešto. Ne, iste su čarape, proverio sam ja. A, i patike su različite. Ma dobro, to ima Nike, ponekad napravi te dve različite. Ima ono iz Barcelone, ono jednu bordu, jednu plavu. I ja sam te i nisam imao hrabrosti. Ti si izgleda hrabar čovjek. Hvala ti. Dobro, i reci mi, šta kaže baba u tom, je li jača protiv uroka žuta ili naranđasta? Baba kaže da treba imati jak doručak. Jak doručak. E, sad ću pričati s tobom o tome. Hvala ti što ste još. I odlično ste prošli. Daj mi jedan tuš, Gago, kad si tako lepo smeješ na ovo što je Bog da rekao. Bo, el imaš utisak da te voditelji i očekuju kao jednog od boljih gostiju kada dolaziš? Nešto, ja stvarno, da ne govorim o tome, ali kod vas ovdje stvarno uživam. Iskreno, mi smo se toliko i godina družili već i... I nekako konceptualno sjajna emisija, sjajno vodite i dobro energije, stvarno je sve pravo. Ja mislim da je jako važno isto tako dati onima koje pozoriš u emisiju da se malo izrazi, da kažu nešto. Mislim da je dosta veliki problem generalno u novinarstvu, koliko ja vidim za ovih 30 godina mog, kažem, kontakta s medijima, da ono nekako te preseku, pa ne izneseš tu misao i tako dalje. Vi to nekako baš radite dobro, izbalansirano i to valja. Mogu još jednu samo misao. Sve čestitke, što da kažem. Hvala ti puno. Nego hoću tebe da pitam. Ajde, pošto ti ovako vodiš se kao patriota. A vidim da si s pažnjom gledao ovo u Mišelinu. Da. I neko ko procenjuje kakva je naša kuhinja i jesmo li mi gori ili bolje od ovih koji nas okružuju, a ipak mogu donesu odluku šta mi to dobro radimo kad je i volja prema jelu, a i sama jelu u pitanju. Pa ja nekako, naravno, svi mi naviknemo na našu hranu, ali ja mislim da ono što smo mi jeli od detinjstva, da smo imali u našim životima sjajne kuvare, počeši od naših baka, pa naših majki i svega onoga što nas je okruživalo, kasnije nekako smo se, kako bi je to rekao, razmazili. Tako da svi ti ukusi koji su domaći i nekako mislim da je drugačije kad se hrana pravi kod kuće u tim manjim količinama, ali opet ima neke hrane kao što recimo pasulj, ako ga napraviš u velikoj količini, onda on ima neki... Sam se pojede uvek. Da, onako, neki poseban ukus i tako dalje. Mada ono što ja mislim da ovdje kod nas se to pomalo i izgubilo, ali da će Bog da će da se vrati. Mada ja to sad nekako i sa svojim drugarima to nadoknađujem kad se družimo popodne, kad svi završimo posao i tako dalje, a to je da nekako zajednički pripremimo hranu i da klopimo i da zapravo hrana jeste ono što kaže i naše pravoslave, ta je agape, ta trpeza zajednička, da se družimo, da razgovaramo, da pričamo, da razgovaramo i tako dalje i onda doživamo u hrani. Osim da popunimo traume i želuce sa onim što mislimo da nam fali. I da malo kako bi se reklo, preterujemo. Tako da, u tome. Možda baš preterujemo što jedemo sami, a kad sednemo zajedno, pa se to malo i obrati. Ali ja mislim da i ne treba ono što se kaže, ono jesti nekako tužnog stomaka, ono, kada si pod nekim stresom, ako si tužen, ako neka negativna emocija, onda nekako čovjek i drugačije jede i ta hrana se drugačije vari. To je ta za traumu. To je ta za traumu. Da, trauma. Ajmo kad smo kod trauma. Jel mi sad, ovo smo čekali, stvarno iznenađujuća situacija kad pročitamo, mi njega smatramo za boljim od nas i za nekoga ko zna da proceni, ko zna da se naštimuje i ko ne odstupa. Kako da gledamo na ovo što se desilo Novaku Đokoviću? Indian Bells, 123. igrač, taj neki krug, lucky loser, kako ti gledaš na to? Pa mislim, na prvom mjestu sve je to bilo i desilo se, a što je i sam rekao, do Novaka. Nije još uspio da nađe tu svoju pravu igru, što bi se reklo. Tako da, početka sezone možda je isto malo onako poremetio, on je navikao, a i svi smo mi navikli
da bude uspešnije od Australije, da krene nekako sa tim pobedničkim delom i sa tim pobedama, ali to se, nažalost, nije desilo i kao da se to i dalje prenulo na sve ovo. S druge strane, nekako su i ovome što se me pitao, možda praktično i dao i odgovor. Meni se čini da je možda on izašao iz nekih rutina koje je i ranije imao i tako dalje, i treninga i pripreme i svega. Drugo, nakon 5 sezona se ponovo pojavlja u Indian Wellsu gde je opet to, da kažem, narušavanje njih rutine, ali ranije to nije radio, pa tako da je mu ovo sad na neki način pomalčice novo bilo isto. Nije lak te Indian Wells, mislim, malo je, to je onako, ajde kažem, visoravan, nekako ono na vrh brda je. Ima dosta vetra, svega i tako dalje i dosta je na tom vetru, da kažem, sa tim suncem koje pod čudnim uglom dolazi i sve ostalo, malo su dosta teške uslovi za igru. Naravno, nikakvo opravdanje to nije, jer je svima apsolutno isto, ali nekome u nekom trenutku treba malo više se prilagoditi tome da su trenira, neko je malo manje. Drugo, Novak, pošto je tu dugo nije pojavio, malo je bio, što bi rekli, ono, rabljen i medijski i tako dalje i sa svim onim što se dešavalo, igra sa tim klincima, te ovamo, te tamo, te medije, sve ostalo. Možda ga i to malo defokusiralo da otišao neku drugu stranu, da se nije dovoljno dobro pripremio kako je trebalo da se pripremi. Mislim, on to uvek radi jako profesionalno, vrlo visokom nivou, ali možda vam nešto odvuče malo više energije nego što je trebalo u tom trenutku da date energije. Tako da, kažem, s te strane, mnogo tih faktora negde utiče. Drugo, svima je stalo da pobede Novaka i svi bi da se slave naravno preko Novaka i da budu slavni i tako dalje. Jeste, nego evo... I to je bio slučaj u svem ovome. I ti i ja možemo da imamo loš dan. Ti možeš da imaš loš dan. Ali ja ne mogu da te pobedim. To nas plaši. 123. ipak je neko... I nije samo tu pitanje naš, nego i pitanje toga ti kad pogledaš ono pošteno koji su, najde kaže, motivi. Sigurno su motivi svih njegovih protivnika daleko veći nego Novakovi kojih je već x puta i pobeđivo i koji kada igra protiv 120 i nekog očekuje naravno da treba da pobedi. Ali sve to treba i izvesti. Ako ti malo kola krenu nizbrdo, ako ne osjećaš ono kako mi to kažemo, loptu, kako valja i tako dalje, vrlo brzo se stvari tu odvijaju u negativnom pravcu, u smislu da ono ode meč, a nisi se ni oznojio pošteno. Tako da kažem, s te strane, ajde vidimo, sigurno će se Novak resetovati, izanalizirati sve ovo što se dešavalo i tako dalje, pa da vidi. Drugo, vidim da je malo načita ta tema bila oko toga da se ni fizički nije dobro osjećao taj neki... Na neki bol, kao neki stomačni problemi. Ja znam Novaka, mislim, ono što kaže... puno godina i vjerojatno si on umorio od toga da uopšte više sebe nazovi opravdava, to se ne opravdava, on svaki put i možda i to negdje ono sakriva da se zaista nije dobro osjećao da ga je taj problem sa stomakom malo istrpeo ili nešto, mislim i on je ono živo biće, drugo moramo budemo svesni toga iz nedelju u nedelju vi praktično godinama i godinama menjate ambijent, menjate pH vrednost vode, menjate hranu, sve ostalo što vam se dešava, na sve to treba ponovo da se prilagodite, zaista to nije lako i drugo, za svih ovih 20 godina ipak moramo da podvučemo crtu, tu negde kažemo najbolji je svih vremena. I on je i ove nedelje i kad je izgubio, dodao još jednu nedelju kao broj 1, 400 i neku, ovo je kao broj 1, to je zaista fantastično. Tako da kažem, s te strane nije savršeno da radi ono što smo mi očekivali. Mi ne kritikujemo, mi se samo plašimo. Mi bi smo u stvari voli, ako ne može već da bude najbolji do kraja sveta i do kraja života, da, u sredi ne znam, možda to je nerealno, ima čovjek pravo, naravno i da izgubi motivaciju i da je ostario i da se osjeća loše, što je apsolutno, nakon svih radosti koji je dobro, ima pravo da radi šta hoće. Nego nekako, valjda, tako navikli smo, jel, da smo ponosni i onda, ne znam, da li uopšte čovjeka dođe do tako velikih uspjeha i može da stane dok se ne izlupa pa vidi da stvarno mora? Da li, ne znam, ne poznam naravno Novak, ali zanima da li uopšte moguće Novak ili bilo ko drugi na svijetu da jedno kaže, bolje da stanem? Ili je to ljubav ili prosto ne može organski više da zigre? Odmah posle Australian Open je Novak dao izjavu, imam još 3 Grand Slema i ove godine imam i olimpijske igre. Znači on je već dao svoje planove za ovu sezonu, šta mu je namera i tako dalje. Tako da kažem, sa te strane, ajde da vidimo. Mislim, ni Novak ovo nije doživeo. Mislim, hoću da kažem, ovo je njegovo prvo iskustvo i tako dalje. To sam htio da te pitam, šta za tebe znači njegov izjava iznenadio sam i sam sebe? Zato što ja pretpostavljam, mislim, sasvim sigurno da on očekuje da odigra bolji tenis. I ko zna, kroz Novakove oči, kada on sve to gleda i kada to vidi, šta i koliko i on samog sebe optereti, koliko on želi i koliko hoće i može, a opet možda nije svesna toga šta sve treba da uradi da bi ušao u čitavu tu formu. Mislim, prošlo isuviše mnogo godina, on je ušao jedan
prostor gde je otprilike taj svemirski brod negde gde više vi nemate repere, ne znate koje im je planete levo, koje je desno, gde vi zapravo idete. On je dao i nedavno izjavu vezano za to da kada su ga pitali za ove olimpijske igre, kao, a možda ću biti spreman sa 41. godinu da igram i sledeće olimpijske igre, ne znam, u Los Angeles. Ali je takođe dao izjavu posle Australije na opet na prvi put. Se nekako nazirala i ta izjava, pa možda ako budem hteo i prestaću da se bavim ovim. Ono što hoće te pitam, ovdje mi je jako, a ti pričaš o tome, kad kažeš defokusirao si se, ono što je baš karakteristično za Novaka, da nikada ne gubi fokus. Da li ta ideja da sada ipak ima i jednu drugu auru kada dođe u Ameriku, ljudi ga pozivaju da komentariše, ljudi mu daju drugu potpuno poziciju, nezavisno samo od tenisa, on je jedan od najpopularnijih sportista u svetu, da li mu je ta sad nekako rasipanje fokusa ga dovelo do toga da možda ovoga puta nije bio precizan u tome kako treba da startuje. Pa ja mislim da si u pravu, slažem se time. Ja pretpostavljam, mislim da mogu da budu pretpostavke, pa čak i Novak pretpostavlja, mislim, a to je ono u smislu da i kada kreneš da se pripremaš za neki turnir, one čitave pripremi sve što se dešava, možda ti postane vremenom interesantnije to da radiš nego ono taj sam meč koji trebaš da odradiš. Tako da, ja kad sam ga vidio kad igrao sa tim klincima, će onaj pripremni deo koji je bio, posledno saznao da su to voda deca od Jima Courier i tako dalje, da i pun stadion i sve, da nekako Novak je ono željen života, mislim, zabave i svega i tako dalje. Ja to potpuno razumem. Nekako i da sam ja da razumem. Ja mislim da svi to razumemo. Pitanje je gde on nalazi taj motiv i koliko njemu jeste interesantno sve ovo što se dešava. Kao evo, Novak treba ponovo se dokaže protiv nekog klinca tamo koji otprilike će sagovoriti, ali samo da Novaka pobedi. Šta bi je najveći adut kod ovog čoveka za koga kažu lucky loser, da je upao sticajem okolnosti na ovo kao i ovaj Euroviziju u Hrvatskoj pa pobedio. Šta bi je najveći adut kod... On jeste dobro odigrao, ali mislim da najveći... Šta je dobro odigrao? Ti si trener. Šta je on tu dobro odigrao da Novak nije uspeo? Meni se čini da ono što ovi kad dobro odigrao i Sinner, pa i Alcaraz kad je u najboljoj meri, pa i Rune i bilo ko drugi, da nekako odbranu igraju neverovatno dobro, da ti treba da utržiš svaki put u razmeni poena po 30, što je, mislim, što je, ti ćeš bolje reći koliko je to zamorno. Ja to ne mogu izraditi. Ono što je netipično za Novakove mečeve, a to je zapravo to što i njegovi protivnici iskoriste, Novak je napravio nestvarno mnogo grešaka, mislim. Tako da mi čini se da je tamo bilo nešto 30-ak tih unforced errors i tako dalje, gde je, a ja opet kažem, i ranije sam govorio o tome, Novak je znao i da trenira, zamisli da trenira, sat je 15 minuta, ja pamtim te treninge, da ne napravi na treningu ni jednu jedinu grešku. To u fokusu mi govorim. Znači, govorimo o savršenstvu nečega gde on, kad je svestan toga koliko jeste zapravo moćen, a kad krenu da mu se dešavaju greške, to prvo prepoznavanje svega toga, nekako imate ono vodu u ušima, ne imam jasno o čemu se tu radi. Odakle to dolazi? Treba neki prostor i vreme da biste vi to sve... Da, i on je i u ovim ranijim godinama nekako pokazivao te neke nivoje nervoze gde on to razbije sa tim nervozama, sa, ne znam, tom komunikacijom sa njegovim klupom, ili sa njegovim ložem i tako dalje, gde su mu svi njegovi iz tima, pa nekako se tu on uharmonizuje, znači uđe u nešto drugo. Ovoga puta, očigledno, to nije uspeo. Drugo, jednostavno, ja opet kažem, koliko zaista je njemu sve to interesantno. Bez obzira na sve, koji god posao da radiš, ti ćeš ga i dalje nastaviti, radiš ako zaista iskreno u tome uživaš. U nekom trenucima ti vidiš da, recimo, kada gubiš, uživaš u tome da probaš da se vratiš nazad, da pokažeš da možeš nazovi, da pobediš i sebe. A onda nekad kažeš, ne mogu hiljadu prvi put. A onda nešto, znaš, ono, jednostavno kao ljudi dosta je više. I evo kao ljudi koji rade svoj posao, bilo koga kod koji, znaš, ponekad imaš utisak da ide i dobro i ulažeš i sve se to nekako, a ponekad samo nekako nestane volje, želje, ideje. I radiš i više, i radiš i bolje, i neće. To nas, jel imaš utisak da to može da se desi, to nas plaši, da u stvari taj nemanje ideje da mora i više i bolje i da neće. Znaš kako je, Boško, ima jedna stvar tu koja je vrlo bitna i važna, a to je da mi kada treniramo i kada radimo, kada razvijamo igrače, kada oni stasavaju i tako dalje, nema nikakve mere jedinice među onoga to što ti treniraš, kako će se to zapravo odraziti na tvoje mečeve. Tu postoji jednostavno jedan svet koji je izvan svega. Možda pitaš i muzičare i ne znam i glumci, tako da, znaš, krene prava scena kad je publika tu, kad je uključena kamera, kad je sve, to je onaj realan život. Šta treba sve uraditi da bi se to nešto što je tamo loše, ono popravilo?
Ma niko zapravo ne zna odgovor na to pitanje. Opet kažem, to kažeš? Pa mislim, ne znam, ja sam razgovarao, imam puno prijatelja i pevača, recimo ko što je Kiki, ti ga znaš. Dobro, nećemo muzici, ono što si nam desi, nam ti stručan, to nije tenis. Ne, nego govorim ću svim profesionalcima koji su, razumeš me, njih ja idem na koncert i gledam i sve da bih ono, probao da pročitam to, gledam probe, razumeš, pa s toga šta ti tamo preneseš. To je sve ono iseckano, ništa tu specijalno nije. Međutim, tamo kad dođeš, to je nešto sasvim novo, sasvim drugo. Postavlja se pitanje toga da, kako bi ti rekao, ti imaš 150, 200 i 300 poena koji se odigraju na Grand Slamovima, ono u 5 setova. Mnogo puta ti trebaš da ponoviš sve ono do savršenstva. U tenisu učestvuju hiljadi ti delovi sekunde. Jasno. I onda u tim hiljadi delovi sekunde imati čitav taj ritam, sve ostalo i na kraju biti bolji od onoga preko puta u nekom procentu je zapravo dosta teško. Sve je tu jako blizu, ono, po ti nekim merenjima, ono, ajde kažem, milimetri su u pitanju. Znaš, tako da, kažem, sa te strane, te milimetre koliko će Novak i dalje uspevati da iskontroliše i da nađe sve te, one, znaš, ta štelovanja koje su tu, ono, do savršenstva, to je izuzetno jako teško. Treba puno neke nove energije, svega što tu ide i tako dalje. U kojim nivoima je sve to, to samo, dragi Bog, zna i Novak, mislim. Ali i Novak sam ne zna u mnogo slučajeva ono šta bi trebalo dalje da uradi. Tu se postavlja pitanje nakon svega što je radio, ko zapravo svemu tome i može da mu da savjet. Možda mi neki koji smo iz njegove davne prošlosti, mislim iz početaka i tako dalje, bismo mogli da mu kroz neki priču i razgovor otkrijemo neku tajnu, pa on nađe neki klik i kaže, slušaj, trebao bi sad da pokušam uraditi to i to. Ne znam. Mislim, u svakom slučaju, mnogo koje čega svačega da ima. On ima sjajan tim i oko sebe i uvek je imao. Prema tome, uradit će sve moguće da bude dobro ono što treba. Da misliš da... I da mu ono poželimo ono što bi se reklo dobar vetar. Apsolutno. Kažem, sa te strane, mislim da ništa tu drastično nije, zato što kada pogledaš i u toj smeni generacije, Novak treba da nađe negde sebe, jer ima dosta novih zahteva i on je zapravo te stare generacije jedini ostao. A ovi novi se sada menjuju da se pojavljaju ovi klinci koji su 20. godina stari, sa jakim motivima, dobro utrenirani i tako dalje, koji on treba da nađe načina da pobedi. Znaš, individualni sport je užasno komplikovan, jer Real Madrid kada igra, on ima svoju ligu, igra Evropsku ligu, pa kad računaš, ajde kažeš 30 timova s kojima on eventualno nešto treba da se pripremi taktički. Ti u tenisu tebi možda dođe 200, znači 200 timova, pa ti trebaš da se pripremiš da vidiš. I tih 200 se stalno i menjaju, znaš, dolaze neki novi koji se tu pojavi iz kvalifikacije odavde, odande, koji tebi dođu. Ovi laki luzeri. I laki luzeri raznorazni, tako da nije lako. Koliko je on imao od saznanja protiv koga igra do meča? Pa mislim, ja koliko znam Novaka još ono ranije, njega to nešto puno nije ni zabrinjavao. On je ni gledao ono žrebovi i tako dalje, tako da eto. Sad sam čuo da je komentarista da ono gledao ga je kako je igrao, tako da ono kao nešto je video. Ali opet kažem, mislim, koga god da gledaš u nekom meču, to nikome veze nema s onime što ti njemu budeš diktirao u tom meču što budeš igrao tad u tom trenutku. A ove slučajeve duple greške govora tela po sudiji, to je bio samo govor tela po Novaku. Meni to naprimo govori da mu ipak i dalje jeste stalo, ne bi se on za to. Jeste, da, imali su taj mali konflikt oko onog jednog poena koji je to bio gde je bio mali zastoj, da kažem, ono, jeste poen, nije poen, poen se nastavio, nije se nastavio. Ko je to bio pravo, Nola ili sudija? Pa mislim, ono kako bi se reklo, emotivno i sa neke strane, ono, ljudske je bio Novak u pravu. I tako je on to nekako i gledao. Ali sa druge strane, po pravilima, poen nije zaustavljen, sad im postoji ove proklete kamere, nemate više ni ove. U tom smislu, pošto smo nekad imali utisak da je tenis vrlo onako sport koji je posvećen igraču i gde se i najmanje nešto što može da ga uznemiri ili da mu skrene fokus, to se nekako sankcioniše. Je li sada i ovo ideje da je postao gladijatorski sport, da neko može da te provocira svojim pokretima tela, da su i teniseri postali agresivniji prema publici i publika prema njima, se i u tenisu menja, se menja ideja da bi bio više gledan, mora malo se pusti tog života, što se kaže, koji uvek pokvari onu organizovanost nekih stvari. Pa mislim, pa ne znam, ne znam šta ti kao. Mislim, u svakom slučaju, tenis je poprilično definisan po svim svojim pravilima, tako da je to to. Dosta se slučajeva dešava da igrači ne znaju ta pravila, niti ih bilo ko tu obučava. Mislim, mi smo treneri tu koji, eto, kao znamo to sve i mi nekako, ono, eto, to pratimo i vjerojatno da smo duže u tenisu od igrača, pa onda jednostavno imamo više iskustva, ali
Šta mogu da kažem? Mislim, ništa nije kreirano da bi vas neko nešto zaustavio i da bi taj sport vam učinio nešto loše. Sve je napravljeno da je podjednako i tebi, onome preko puta. Koliko god nama sa strane to izgledalo pošteno ili nepošteno, obojica imaju isto pravilo prema tome, izvolite, to je to. Nikakve performanse se tu ne menjaju. Tenis je iste, teniski teren je iste dužine, iste brzine, lopte su odskoci, sve, čak i lopte koje malo ostare se menjaju, tako da uvijek dobijaš te kvalitetne dobre uslove. Nekad vetar duva u lice, nekad u leđa i sve ostalo što se dešava, ali tako isto i tvom protivniku, jer stalno i menjate strane, tako da kažem, s te strane nekako je baš namešteno ono pošteno, pošteno. Tako da tu ja nemam nikakve zamere. Vidim da ti tu ne vidiš nikakve probleme. Ništa ja tu ne bi menio. Ništa ti ne bi menio. Dobro, ajdemo onda bar reci, pošto je Novak rekao da ne znam da li će igrati u Majamiju, iako je taj turnij najavio, rekao da će igrati u Monte Carlo. Za Monte Carlo se najavljuje Nadal, Zverev, Medvedev, ova trojica ovih nadolazećih snaga i All Stars, što se toga tiče. A i Nole je više bio dan nego nejako. Kao da je dobro, tu je, tako ga ja čitam. Da, i je li ima šanse? Mi stalno razmišljamo o olimpijadi. Po meni je ovaj... Tu možeš, onako što se kaže, da pogrešiš, a s druge strane, to je idealna matematika. Novak igra jako malo turnir. On igra 15. turnira. I on je jedan od rijetkih brojeva, jedan da sa ekstremnim brojem malo turnira, on zapravo vlada svjetskim tenisom. A gdje tu zapravo možda bude problem? U ovakvim situacijama, kada ono, kako mi kažemo, ne osjećaš se dobro teniski, treba ti mečeva. Či treba ti malo da bi se ti vratio i tako dalje. Napraviti ponovo pauzu skroz do Monte Carlo, mislim da bi eventualno možda čak i bila velika greška, zato što mu treba mečeva. Drugo, ti bi sada trebalo da kreneš da se pripremaš, jer Monte Carlo je na zemlji, znači opet ta neka promjena i tako dalje, tako da kažem, s te strane, zaista ne znam. Meni se čini da mu treba pobjeda, da bi vratio to samopouzdanje, on mora da bude u takmičenju i mislim da bi taj Miami bio dobar. U ovoj konstelaciji? Ali sa druge strane, treba možda i to promeniti, jer su sad nešto pričali možda, taj mix dubulo ovamo tamo, već ne znam niko je to izmislio na tom turniru i tako dalje. Očigledno da je Novak velika zvezda, bez obzira na pa jeste, da, na njega publika i medije, svi ga hoće u Americi, on je biš... Da kažem, mix dubulo se preporučuje od organizatora Indianapolisa, obzirom da je Novak izašao iz daljeg takmičenja, da se pojavljuje u mix dublu. I zbog publika koja verovatno voli da ga gleda i želi, bez obzira na sve priče. Voli da ga gleda u bilo kom obliku. Ali ti kažem, drugačije su klimatski uslovi, ono, Indian Wells, gde je pustinja poprilična i opet Miami gde je dosta vlage i tako dalje. Tako da mislim da bi bilo dobro da se ono, što ranije presili, da trenira na Floridi, gde će zapravo igrati, jeli, taj sljedeći turnir. Ali evo vidit ćemo što će na kraju krajeva Novak odlučiti. Možda ga vuče Evropa, možda ga vuče kuća. Možda ga vuče porodica, svašta, mislim, tu ima tih pozitivnih stvari. Možda ga vuče život kao tako. Pa da, mislim, život kao tako. Vjerovatno samo on zna šta je u njegu glavi posle svega što je. Pa ne, naši su me pitali ono oko Novaka vezano za to koje su naše teme razgovora, priče i tako dalje. Znaš, mi smo dosta, ajde kažem, jako malo i pričali zapravo o tenisu. Ja pamtim to koliko me Novak pitao u osnovnoj školi kad sam ja išao. A kako je bilo na ekskurziji, kako je tu? Njemu taj običan život toliko nedostaje. Tako da s te strane nekako, kad ja vidim sve ovo, kad se to sjati oko njega, kao šta se dešava s Novakom, ljudi ništa, samo ovo će da živi i da uživa malo, što je sasvim i normalno i prirodno. Dobro. I ono što jeste naše pitanje, što je normalno i prirodno, hoće li taj fokus i može li, bez obzira sada kažeš i broj mečeva, ali s obzirom na energiju i na mogućnost fizičku i fizičke predispozicije u određenom periodu života, moći da se naštimuje, sad te pitam kao da ti možda protiv, ali znaš više od mene, i od Jelene, da se naštimuje za tu, za taj Pariz. Svi su fokusirani na to i kažu samo to fali, i kad je samo to... A ja sam sigurna, viš da mene pitaš, ja bih rekla 100%. Jako je važno sa tim ranim motivom, Novak već ima ono godinama i godinama, da napravi nešto veliko. Sad, šta je to? Želiš, hoćeš, radit ćeš jako, verovat ćeš puno u sebe i to su stvari koje su bitne i važne. S druge strane, to može ti stvori i veliko opterećenje, veliki pritisak. Kakav je imao ono ranije u Riju, gdje je isto izgubio ono u prvom kolu. Tako da kažem, s te strane, užasno je to teško. Nije zaista lako, posebno su olimpijske igre, igre za svoju zemlju, za svoju zastavu, za svoj narod i tako dalje, i to sve izbalansirati. Nećemo biti lako. Još režiju, samo dok pričaš, izvini, da nam pozovu Saru. Hoću tu poznam s jednom devojčicom. Jednom koja je dobila
A kad se javi, uključite. Imamo jednu devojčicu koja je dobila tu kartu za olimpijske igre. Ženski boks, juniorski. Juniorska prvakinja u evropskom i svjetskom boksu. Koliko pre neki dan u italijanskom gradu izborila svoju kartu za olimpijske igre, pa ćemo i nju da uključimo danas, da eto tako slavimo i sa tim nekim mladim snagama koje dolaze. Što se nas tiče, svi imamo najbolje želje, samo smo eto hteli da pričamo sa nekim, da ne bi bili oni koji su sami kod kuće piju kafu i razmišljaju o Noletu, mi da mu poželimo sreću. Znaš kako je, ja mislim da je najlakše, svi mi zajedničke napravišmo svatbu, samo još mladu da nađemo, tako da nadam se da kad je nađemo će mlada biti srećna sa svim onim koliko smo i mi srećni, tako da... Dobro je što da se ne priča kada ide loše, a da se i dalje priča afirmativno i sa razumevanjem i sa ljubavlju i sa poštovanjem, je li to potpuno u redu? Ali kako bi moja baba rekla, lako je naći ražanj, a gdje je prase? Praviću se luda na ovo. Da nam je da razrešimo sve te enigme vezane za narodne. Više se identifikujem za prasetinu sa mladim. Ko voli prasetinu? Što sam stariji sve mislim da je to... fokus bio tačno u pravoj stvari na pravom mjestu, izreke su te koje znaju šta govore. Da, da. Zato si vraćamo na njih. Vode nas tamo gdje treba. Da, imam predlog za jednu, što imam od strane muzike? Hoćeš Zdravka Čolića ili Riki Martina? Šta mi ti gleda slušati? Joj! Jedan je čola. Jedan je čola, krasiva. Idemo krasiva ovdje za Bogdana. Mislim da imamo neki tvrđi rok za tebe, ali evo, danas sam nije pošao za rukom. U svakom slučaju, jedan krasiva i Zdravko Čolić. Može? Ide uz nedeljni ručak. Ide uz nedeljni ručak. Hvala ti puno. Hvala ide. Moramo da dodamo. Evo, sad ću trebati da... Pa, pa, pa! Ne moramo to da dodamo. Moramo da dodamo samo da se slučajno ova pesma naslonila na ovu našu šampionku, lepoticu i devojku koja nam je pružila priliku da se radujemo sa nekim jutros. Malo pripričali o Novaku i o novim uspjesima kojim će se radimo. A Sara Ćirković nam se javlja i srećni su zbog nje što je izborila svoju kartu za olimpijske igre. Saro, dobro jutro. Kako si ti nama? Nije prvi put da se srećemo, ali nam je drago svaki put kad se vidimo s tobom. Dobro jutro. Ja sam odlično. Hvala na pitanju. Kako ste vi? E, ja sam dobro. I znaš što je bilo moje pitanje prošli put? Ali neki nisu gledali prošli, pa da gledam. Ja prvo, ovako, kad sam te vidio, ja sam rekao, mogla bude mis. Pa može da bude jedan top model svetski. Pa je mogla da bude glumica, gimnastičarka, pevačica. A ona se... pa ovo sjajnom idejom denula tamo gdje tuče ko svet Ilija svuda po svetu i juniorska prvakinja i na svetu u Evropi. Saro, svaka čast. Ajde još jedan za naše gledalce. Kako si ti otišla baš u boks? Prvo hvala na komplimentima. Pa to sam i prošli put pitali, ali prosto isto ću reći, ne znam, prosto mi se to svidjelo i to me privuklo, tako da sam odlučila da nastavim prosto da treniram, svidjelo mi se kako sam ušla u salu, tako da nemam nešto što me, da kažem, zadržalo, prosto ljubav prema tom sportu. Ovdje imamo neke ljudi iz naše ekipe koji onako pokažu da srce lokal patriotski. Boske, tu ti si iz Bratunca, je li tako? Imaš 19 godina i ajde nam samo reci zašto mi znamo što smo te pozvali, gledalci ne znaju. Pre dva dana, ja mislim, u italijanskom gradiću Bustor Siciju. Je li tako? Si upravo mečevima gdje si sjajno potukla svoje protivnice i izborila svoj prolaz za olimpijske igre. Tako je, u Italiji su bile kvalifikacije i eto uspjela sam nakon tri meča da osvojim te kvalifikacije. Nije mi bilo ni malo jednostavno, ali prosto vjerovala sam u to, imala sam jaku želju i uspjela sam u tome. Samo da te pitam, ono što mi ne razumemo, Jelena i ja, tu je slobodno, Bogdane, pridruži se, ti si fantastičan trener, tenis je u pitanju, ali siguran sam da... I čestitke. Gdje je tu bio, znaš, kad razmišljam, kaže juniorska prvakinja svijeta i Evrope, ali tako, a sada ideš na olimpijske igre, ono, mi smo podrazumevali da kao juniorska prvakinja ti direktno ideš na olimpijske igre, a nije bilo tako, ali tako? Nije, osvojila sam svjetsko, omladinsko i evropsko i sada su seniori u pitanju, mnogo je teže, ali prosto
da kažem, uhvatila sam taj ritam i nije mi problem se boriti sa starijima i iskusnijima. To je kategorija do 54 kilograma. A ima veze i sa godinama ili nema? Ili je samo telesna masa? Ako nema, masa može samo ovakvo. Da, samo sa telesna. Da, a Boska hoće nešto da nam da neki papir, jel imaš nešto? Aha, dobro, daj da vidim. Ne vidim. Daj da vidim, ja ću da pokažem, evo. I stvarno, niko u tvojoj porodici, taj boks je došao nijedkoga, nikakav brat, stric, drugi, škole, samo ti je pao boks. Ovo je napisao, možete ovako samo da ukadrirate, samo da vidiš šta je napisao naš Boske. Aha, imaš poruku lične prirode. Ovo je direktno za tebe, lokal patriotizam, a i... Evo ovako, Bratunac je malo mesto velikog srca, srce se zove Sara Ćirković. Hvala puno. Eto. Još samo da vidimo kako ćeš da nađeš dečka sa svim ovim nagradama. Ja verujem da ti neće biti lako, ali šta očekuješ od olimpijskih igara? Gde vidiš sada, pretpostavljam da sad pratiš moguće protiv kandidate, partnere s kojima ćeš se boksati tući. Kako sad sebe vidiš, čemu se nadaš? Pa, iskreno, da, poznajem neke protivnice, tamo smo imali kamp u Italiji pred turnir, tako da sam isparingovala sa već kvalifikovanim devojkama, tako da sam upoznata, a inače na svako takmičenje idem sa željom i sa vjerom da ću da uzmem zlato, pa tako idem i na olimpijske igre, tako da ništa manje ne očekujem, a i pokušajte da nanesem zlatnu medalju Srbiji. Ej, samo da pitam, Bogdane, šta se tebe znači kao jednog iskusnog trenera kada vidiš ovako mlade ljude, mlade devojke, devojčice, sa 19 godina i kažu, idem po to zlato na olimpijske igre i znam ove što sam se s njime tu. Ne, ne, sve čestitke. Ja hoću da pitam nešto Saru. Saru, a ko ti je idol sportski? Idol? Pa, pre svega, idol je meni moj trener. Prosto slušam sve njegove savjete i stvarno moram da ga pomenem, on je mnogo doprinio ovom uspjehu i nema šanse da bih ovo uspjela bez njega. Mirko, tako da imali smo mnogo težak put ovde, prošli i to je to. A koliko još vas devojaka trenira? Jesi li ti usamljena tu ili ima još devojaka koja trenira pored tebe? U reprezentaciji da, jedna devojka se već kvalifikovala, Nataša Šadrina, tako da ona, a imaju šanse i ostale devojke na Tajland, tako da sam sigurna da će se i one nama pridružiti. Da, ti si 80 i koja se priključila našoj reprezentaciji? Peta. 85. Ili osma? Da. Da, no, nije ni bitno. Bitno nam je da ti ideš po zlato. Mi te čekamo ovde sa trenerom da dođeš kod nas u studio pre same olimpijade, da se vidimo. Za sada ti hvala. Trebalo je sad i malo partijati da se proslave taj uspeh za olimpijske igre, a i probuditi se da nam se javiš u program. Volimo te puno, pozdravi sve u Bratuncu i ponosi smo na tebe. Hvala. Pozdrav treneru. Pozdrav treneru normalno. Hvala puno, Bogdane. Samo sam htjeli da te zadržimo malo, da kao iskusan ovde pogledaš ove naše nade sportske i da nekako sa verom u to da će i za ove koji su na sve vreme obradovali svojim rezultatima, i za ove nadolaziće koji znaju zašto idu po zlato tamo. Pa to je priča, vidiš tu energiju mladih ljudi. Da, idemo kroz ovaj današnji dan. Jeste, svako je čas zaista. Jesi danas Charlie Brown ili Snoopy? Nešto, imam sve karaktere. Po potrebi vadim šta mi treba. Hvala ti puno. Hvala ti puno, mi idemo dalje. Idemo malo na ozbiljnije teme. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.